Psalm 94. O Bože osvete, sevni, gospode Bože osvetniče, ustani sudio zemlje, pouzdati bahatima istom merom. Dokle će zlikovci, o gospode, dokle će zlikovci da likuju? Brbljivci su bahati hvalisavci, svi ti što opako rade. Oni satiru tvoj narod, gospode, i nasrstvo tvoje tlače. Ubijaju udovicu, došljaka i siročad kolju. I još kažu, gospod ne vidi, ne opaža Bog Jakovlje. Razmislite, vi svirepi ljudi, budale, kad ćete se opametiti? Ne čuje li onaj što je tvorac uha? Ne vidi li onaj što je tvorac oka? Zar narode on da ne kori? Zar da ne pokara onaj koji ljude znanju uči? Gospod zna da su misli čovekove bezvredne. Blago onome koga ti učiš, gospode, koga poučavaš u zakonu svome, da bude spokojan u danima patnje, dok se sa zlikovcima jama ne iskopa. Jer gospod ne ostavlja svoj narod i nasesta svoga on se ne odriče, jer pravednost se sudu vraća i slede je sva srca čestita. Ko će mene da zastupa protiv zlikovaca? Ko će protiv zločinaca uz mene da stane? Da mi gospod nije bio pomoć, ubrzo bi duša moja u grobu ćutala. Kada kažem, moja noga kleca, neka me tvoja milost okrepi, gospode, kada su u meni samo mnogobrojne brige, utehe mi tvoje razgaljuju dušu, zar okrutni vladari da ti budu saveznici, i oni koji krše zapovesti, urotu prave protiv duše pravednike, krv nevinih osude po krivu. Gospod mi je zlakon na visini, moj Bog stena utočišta, On će njima da uzvati za zlobu njihovu, zbrisat će ih zbog zala njihovih, zbrisat će ih Gospod Bog naš.